Filip Pejić! Pa počeo sam trenirati tako što su me povukli malo s ulice, tako bi rekao, jer sam bio stvarno, tako bi rekao, delikvent. Dobro borbu opet nakon 4 mjeseca I super idu pripreme, vidi se po meni da sam I umoran malo, ali na već. Pa volim kad mi dođe moj Slovenac, Lenin. S njim jako volim raditi, volim s Matijom Blažićevićem, Truhanom, Sašom Grobcem I tako. Filip Pejić kao sparing partner, on je okej, ima vrlo teške ruke. Čvrst je, prije je bilo puno teže kad je imao skoro 80 kila, sada je dosta lakše sa njim raditi kad ima 70-69 kila. Ja mislim da će Pejić to pobijediti zato što je jednostavno kompletan, ali taj dečko s kim se on bori je vrlo opasan borac. Kultirat ću te kad uđem u borbu, to računaj na to jer sam sad jako ljubav. Dođite svi 21.10. na FFC 30 u Linz, bit će zabavno I spremamo vam spektakl. Vidimo se.